Ovo su sve meštani okolnih sela, tu moramo da rešimo ovo pitanje. Slažem se. Slažem se. Slažem se. Ne samo za nas, ovaj deo skoro sve čutili. Ja sam došao ovde da poslušam vas, pa onda da kažem šta smo radili, šta radimo, šta radimo i dokada ćemo da sve ovo izavršimo. Ali sam došao da vas i saslušam i poslušam. Ne da ja vama držim bilo kakva, bilo kakva prava. Vaših 12-13 sela. Od skopim ruke da vas zamolim. Da narednih nekoliko meseci koristite ovaj put koji je duži, koji je 10 km duži, do Pirota i od Pirota posle morate da se vraćate nazad ka Beloj Palanci i ka Nišu. Tiše malo, tiše malo. Mi ćemo do kraja avgusta meseca završiti petlju Pirot-Zapad. Intenzivno radimo na njoj. Tada će taj obilazak da vam bude skraćen na 2-2,5 km do petlje Pirot-Zapad i 2-2,5 km nazad. Nećemo da vas ostavimo ovako. Ja sam vam doneo dokumentaciju koju smo uradili. Uradili smo, nisu to obećanja ludom radovanja, evo, doneo sam vam konkretne stvari i konkretnu dokumentaciju, draga gospođo. Mi smo petlju, vašu petlju, uradili smo projektnu dokumentaciju. Idejno rešenje smo napravili. Idejno rešenje predato ministarstvu, dobit ćemo saglasnost naredne. Jeste, tako je. Samo možda za nas, za Sopot. Da. Ja sam to teo da pitam. Prosto je ima da solucija da ostane na pravi put prilazan, tako i mi ima da ulazimo da ne idemo daleko. Ma, ajde bogati sta rešenje, sva sela može da ulazi. Evo, može da pravi. Sopot. Evo, ispred može da se napravi. Evo, normalno je da se radi, da što to liči. Da se napravi. Ama ne znamo mi šta oni mogu. Rade za Jeri, Evo gde je najbolje, da obraćate sve, možda ti da si izlazi, najbolje rešenje.